danas ćemo uručiti ugovore o dodeli grantova za otpočinjenje sopstvenog posla. Kao što znate, vrednost pojedinačnog granta je do 3000 eura i praktično će kroz te sredstva biti obezbeđena mašine, osnovni materijali za otpočinjanje sopstvenog posla. Drago mi je što smo na ovaj način 10 nezaposlenih lica praktično uposlili. Ja bih samo negde se nadovežem da je ovo samo praktično jedna od komponenta u okviru ovog našeg projekta, u okviru koga smo do sada obezbedili neko zaposlenje sa više od 30 ljudi i direktno podržali više od 16 poslodavaca koji su zaposlili nezaposlena lica. Takođe, obezbedili u prvom krugu 15 grantova, odnosno 15 plastenika za poljoprivredne proizvođače i da u okviru ovog projekta imamo i ceo ciklus, odnosno celu komponentu koja se tiče psihosocijalnog jačanja lokalnih, da kažem, sistema socijalne zaštite. Pored ovih psihosocijalnih radionica koji su do sada okupili preko 300 mališana u jednom vrlo dinamičnom programu, mi ćemo nastavku raditi na podršci razvoja i unapređenja socijalnih usluga na lokalu. I zaista svega ovoga ne bi bilo da zaista nije bilo prvo dobrog odziva korisnika, odnosno ljudi koji su bili zainteresovani za programe, i moram da kažem da sam počastvovan da radim u pilotu koji definitivno ima lokalno stanovništvo, koji ima neku svoju inicijativu i preduzimljiv duh, a naravno imali smo jako dobru saradnju sa gradom Pirotom koji od starta ovaj projekat kako logistički, tako i finansijski podržao i u jednoj bliskoj koordinaciji čini mi se vrlo, vrlo uspešno dostižemo rezultate koje smo negde planirali, a nadam se da kroz ovu neku našu saradnju možemo da pravimo i neke naše najdalje buduće planove koji su suštinski i treba doprinose nekim lokalnim politikama, lokalnim planovima, strategijama koje Pirot za razliku od nekih drugih lokalnih samouprava zaista ima i to je osnovni preduslov kako za efikasno trošenje lokalnog budžeta, tako i za donatorska sredstva koje bi potencijalno trebalo da, ili koja bi mogla da dođe u Pirot. Još jednom hvala vam na vremenu, hvala medijima, nadam se da je ovo samo neki početak saradnje sa ljudima koji danas počinju svoj posao. Mi smo u projektu obezbedili neku mentorsku podršku i podršku u praćenju, tako da danas se vidimo da dodelimo ugovore, a nadam se za nekih 6 meseca ili godinu dana da podvučemo crtu i da vidimo koliki su bilansi i koliko ste uspešni u svojim poslovima uz našu podršku.